Da vidimo, prodaja bačve, hrastove. To mene kao grobno mesto, poznanstva i druženja. Da vidimo. Damu, dečko, gospodin, eto. Aha, da vidimo. Dobro držeći gospodin traži partnericu za pomoć i rad u kući. Moguć brak. Nikaj od toga, to me ništa ne zanima. Da vidimo dalje. Gospodin, situiran, stan u Zagrebu. Vikendica na moru. Traži društvo ženske osobe za povremene izlaske i druženje. Diskrecija zajamčena. To već more. To je prilika za Maricu. Tako je, odlično. Da vidimo ovo. Gospodin povratnik iz Amerike. Opa! Bizmismen. Želio bi upoznati nježnu žensku osobu, Hrvaticu. Za ugodni boravak na kruzeru. Na putu oko svijeta. Isuse, točno! Prednost imaju Podravke, okolica Koprivnice i šire. Šifra Mr. Steve. Super! To je zon. Za ugodno druženje tražim nježnu žensku osobu, po mogućnosti sa sela, koja voli ples i izlaske. Uvjet vozačka dozvola. Broj mobitela, tu je za Jonico. To je za njih dvoje kaj naručeno. Da vidimo kaj ima dale. Da, Štefa Bog. Bog? Kaj se dogodilo? Kako zgleda? Ništa je pitati. Kaj što meni? Nego? Pa skoro. Kaj? Pa suseda Katena je šlagirana, hitna je odtalala. Katena? Ne. Včera smo tamo rehe prikle. Rekla je da joj jako glava boli. A nje boli glava već 20 let. Isuse Bože. Još sam u šoku i ne znam sebi. Isuse Bože. Stepa? Kaj? A kaj ti imaš toga anšloga na glavi, kaj ti je ne dobro? A kaj da? Idem po Štefa, neka sam dala doktora, Štefa. Neka meni, tu se sadne, samo si ti sadne. Mane Linka. Čekajme da se zemam to. Rovca dole. Tako je, manje Linka. A to sam si malo brota zaležala. Da, a vali pogledajte ove moje papire. Gledajte to. Nalaze. A gledajte i te moje nalaze, kaj ti se vidio. Štefa? Kaj? Od tebe nalaze ti go živa još 100 let. Tako. Ne ti imaš cukora ni posnoću. Eto. Onda kaj ti je? Nikaj. Ne sam ti joj nalaza pokazala Štefu. A Štef misli da sam jako beteražna. A znaj. Bog mi je rekao, poslal me na pretragen Zagreb na 10 dana. A vi pete s menom, da mi bodo tam pomagala. Ako mi kaj treba iti do čonku pite ili takve stvari, razumete? Kaj? Pa kaj ti Štefu lažeš? Ja mu nikaj ne lažem. To mu je trud zagrebljeni viš kupil za moj 50. rođendan. Nikaj! Nikaj, nikaj. Auta kupio. Auto po Mercedes, a kaj si ti štela? Kaj je to auto? Malo veće nego ti stol. Jedva 2 noter vlezna. Moraš si misliti, bele boje. Nek si ga samo v rik porine, ako sam ga niš drugo zavredila. Dobro, a kaj si ti štela? Sami ti šteti koža, kaj? Kaj sam još štela? Zna jako dobro kaj sam još štela. Ja sam štela marijačije po dobru. Kada je popevno, jedan dan života. A u garaži čeroke grande. Štefa, da meni dođu da takvog auta kupi, ja bi mu dala
dala spomenika devati sa zlatnim slovima. Ja. No dobro, Stipa, ako si tebe težno, kako onda mi idemo na 10 doma? Vami mene dobro poslušajte. Vami vamo bi ovom pokazala kako idemo. Dobro me poslušajte. Gospodin povratnik iz Amerike, biznismen, želio bi upoznati žensku osobu Hrvaticu za ugodan boravak na kruzeru na putu oko svijeta. Broj mobitela, a prednost imaju poljavke. Okolica Koprivnice i šire. Molim lijepo. Eto, Mr. Steve nas vodi na kruzer na 10 doma. Ja si nemam kaj obleći. Penzija je mala karta. Daj, da neštika. Kaj su mi kakve kupe? Kaj su miški rekao za kaj su mi treba pitati? Dajte me ovako slušajte. Droge moje, to nam je jedinstvena prilika. 10 dana južnih mora. I mirise lavande, rožmarina, rumba, sampa. Ako se nemate kaj upriče, idete u Ormonti, zabavite se pa Nema toga, Mr. Stiva, da mi vidimo tako kako ti predstavljaš. Gle, ti meni govori, tu je broj mobitela. Tu je broj mobitela, ti meni govori. 098 098 295 295 093. Kaj me prečisti? Halo, Mr. Steve, hello. Dobar dan, Mr. Steve. Je, Štefa pri telefonu. Je. Za druženje i za izlaske. Je to. Aha. Pajdašice. 2. Tu. 2. All right, Mr. Steve. All right. Kaj vam pretisnem? Eto ga. Sad dogovorimo. Mr. Steve nas čeka na dogovorenom mjeste. Na nami je samo da se spakujemo i da idemo. Čekaj malo. Kaj ti misliš Štefa zvarati s tim Mr. Steveom? A kako misliš zvarati? Štefa! Zvarati! Aha! Ne! Joj, niti za Boga! Mr. Steve je Amerikan. Je fini i kulturni čovjek. A ja do svoje reputacije još navidim. A čujte, sve je moguće. Znate kaj? Da bi se mi morale sajano iti spakovati, kaj nas nakon domu čekalo. Onda idemo. I onda idemo. A ne znam kaj. Tam se sve zabavite kaj si hoćete i onda idemo. Oj, bila je malo strimo. Tako je. Još mogu zaklesnile, s tomu ja. Čole. Hello. Štefa! Došle ste. No? Pa
noća. Nema čekam dok je ona reže, mister Steve. Aj da kruze da nema ništa isti. Je, od ukruzana. A gledaj ovo. Friško pečene prasetine. Odnosite se s ponzom. Mister Steve je ne vuče na domaće hrane. On sigurno samo nekakve čikane jeva. I domaći kruh. Aj tu imaš danak? Ne. To je dekica. To je dekica. Dekica? Je, to znate malo župitnika napravile. Dok stanemo, vi se malo povećujete, a mister Steve i ja se malo poznamo. Kakva ima primanja, kampemo i... Če ono, reportacija? Je, testo. Obresoč, on jako voli červenu boju. Što se gleduje? A nek je barem s tim? Obrnite se to i žmirite. Diskrecija zajamčena. Ali puši cigaru. Puši. Ali što ono ima? Moraš gledati kao John Wayne. Mene ti je vole sličan k Štefu nego John Wayne. Da se neće dragi ljudi govore. Hello, Mr. Steve. Hello. Oh. Isus, to si ti! Zato mi je bil tvoj glas tak poznat. Ja radim žlagera, daj ti misli. Takve gluposti! Ponaša se kao takva balavica! Balavica sam ja. Ti si kriv. Samo misliš na to ne bi čio i na te proklete traktore. Prestani histerizirati i ponašaj se normalno! Tak si se to oblekla, kaj takva fufa! Fufa! Ja sam ja fufa! Ti se rekao da si oblečem štiklice obuje. Evo te, na štiklice. Ti si rekao da si oblečem gačice dele. Smirite se! Smirite se! Ja sam prodal kuruzu! Ja sam ja I fufa. idemo radi tebe! Radi mene. Da idemo 2 dana v toplice! Da ti tu malo se spometi zide! Jezno se nekaj pametno napravi. Je! Dobro, onda idemo Ajde, sve. pakujte se, idemo na 2 dana v toplice! Jaj, Štefan, kak smo vas ništa kaj smo ti verovali. Cijelo zdravo se smijalo. Joj, a što bo znal, da smo mi bile v toplica ili drugdje kaj misle? Idemo, dok se ne predomisle.